Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije raspisala je javni poziv za preduzetnike mikro, male i srednja preduzeća iz Zaječarskog i Borskog okruga za učešće u projektu Go Digital. RARIS i projekt Go Digital pomoći će biznisima u Istočnoj Srbiji koji posluju u turizmu i povezanim sektorima da se suoče sa izazovom koji donosi digitalizacija pružajući im konkretnu podršku. RARIS je naime kroz ovaj projekat pokušava da digitalizaciju uvede u mala srednja preduzeća, pre svega kod onih koji se bave turizmom, i raspisali smo negde početkom januara meseca javni poziv za učešće u ovom projektu, gde smo u stvari pozvali mala i srednja preduzeća i preduzetnike da uzmu učešće i na taj način pre svega povećaju svoje kapacitete i bolje razumeju procese digitalizacije i potrebu da se uključe u elektronsko poslovanje i da više primenjuju digitalni marketing u svom poslovanju. Sama prezentacija danas će preduzetnicima pokušati da približi koje benefite sve mogu imati, a mi smo za njih predvideli jedan konkretan paket mera i paket podrške, tako da će svi oni koji budu uzeli učešće u projektu moći da kroz projekat dobiju konkretna sredstva za digitalne kampanje na internetu, moći će da računaju na izradu promo materijala, video zapisa, fotografija, izradu web stranica, oni koji nisu imali ili koji nemaju popravak konkretnih i već postojećih prezentacija na Facebooku, na Instagramu, veća prisutnost na društvenim mrežama i plaćenu kampanju koja će im pomoći da budu vidljiviji na internetu. Kako ističe Milutinović, digitalizacija nije samo proces transformacije, već i uslov opstanka kako na domaćem, tako i globalnom tržištu. On naglašava da je ovo prava prilika za sve one koji još uvek nisu započeli proces digitalizacije, a razmišljaju o tome da se upuste u taj proces. Obuke i praktične radionice biće organizovane u periodu mart-april u ukupnom trajanju od 4 dana. Danas su pozvani svi oni koji se bave direktno ili indirektno turizmom, uključujući i sve one prateće delatnosti koje mogu da doprinesu razvoju turizma, uključujući čak i medije. U projektu mogu da učestvuju 40 preduzetnika, mikro, mala i srednja preduzeća registrovana na području Zaječarskog i Borskog okruga koja posluju u turizmu i povezanim sektorima. Treba napomenuti da pravo učešća nemaju firme koje se bave duvanom i alkoholom, kao i organizatori igara na sreću i sličnih aktivnosti. Prednost u odabiru kandidata imaće početnici u poslovanju koji posluju ne duže od 3 godine, žene preduzetnice kao i one firme koje zapošljavaju veći broj radnika i koje su spremne da ulože u sopstvena sredstva u digitalizaciju. Rok za prijavu je do 15. februara ove godine.